zatvor, pa se prošlo. 5 minuta, obično, normalno, ništa se ne otvari, i šta treba ispati. Bolje doznaš? Nije ništa, malo kila, ako 27 radi, ali ništa to. Ne, najbolje je 10-20 CG i CG. 105 kila, 105 kila, 220. Ovdje je tek drugi minut drugog poluvremena. Tek je drugi minut drugog poluvremena. U 6. 6 no pol sata, traje već za 40, 35, 40. 10 minuta odmora i to je to. Ne, u 6. Ajde, ja ti javljam kad krenem.